Počet ćemo od nečeg jednostavnog. Spremite mi pomfrit. Lako. Biće urađeno. Taman sam hteo da naučim da kuvam. Dok svi čiste krompir, ja ću pripremiti ulje. Ne može ga biti mnogo. Eto, ulje je skoro provrilo, znači vreme da sipam u njega krompirići. Ne. Stani. Joj, kako prska. Vruće, u pomoć. Šta to radiš? Za malo nas nije poprskalo. Ulje treba sipati vrlo oprezno. Onda će se krompirići ravnomerno ispržiti. Eto, ništa teško. Pomfrit je spreman. Ostalo je dodati malo sosa. Pomfrit? Ovo je običan prženi krompir. Ja sam spremila pravi pomfrit. Ali to nije sve. Sad ću od običnog krompira napraviti pravu delikatesu. Treba će mi slanina, sos. I naravno ruzmarin. Tako je. I još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočeš u sirup od jagoda, bit će i još lepši. Ovo, prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj, ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjelo. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To. Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti sushi. U redu. Znam najbolji recept. Sushi? Da, u selu nemaju pojma šta je to. Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi suši da ćete svi biti oduševljeni. Obične suši su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično. I naravno ne smijem zaboraviti na čokoladni sirup. Zanimljiva ideja. I ja sam skoro spremila svoj suši. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško? Vidjet ćemo kakvi ćete odvratni suši napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to zove? Avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. Vi, bako, sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni suši su spremne. Kakav užas! Nisam mislila da suši tako odvratno izgledaju. Vreme je da umotam suši u losos. Neću štedati ribu, debelo ću je iseći. I naravno mi treba soja sos. Riba znači? Pa dobro. To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, kod kuvara suši izgledaju mnogo lepše. Bingo! Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila suši od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota. Šta je to? Nikad nisam vidjela suši od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti.
ali slatki suši ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi suši. Ostao je posljednji kandidat. Evo ih, pravi suši. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste. Bilo je očigledno. Nadam se da vaflu može spremiti svako od vas. Čuo sam da treba početi od testa. Mislim da neću imati problema s tim. Dodat ću šećera. Malo ću promešati. I to je to. A sad ću dodati brašno. Jao, nešto mi je upalo u nos. Šta ćeš sad? Nema veze, nastavljam. Oho, sipao sam cijelo pakovanje. Sad treba sve dobro promešati. To je to, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. Let's go! Ovo će biti najukusnija vafla koju je moja sestra jela. Testo je baš ukusno. I što je najvažnije, bez ljuske od jajeta. Nadam se da će vafla također ispasti ukusna. Svi su dodali šećer, ali ja znam da šećer nije zdrav. Umjesto toga dodat ću zrelu tikvicu. I napravit ću test od nje. Prvo je treba narandati. A onda dodati 2 jajeta. I naravno brašno. Sad mešam. I dodajem malo zelenila. To čak i zvuči gadno. Ali takvo testo je mnogo zdravije od vašeg. Sad ga mogu sipati u aparat za vafle. I treba meriti vreme da vafla ne izgori. Da, to je bitno. Jao, a ja to nisam uradio. Moja vafla izgorela. Vruće. U redu, nema veze. Sakrit ću njen loš izgled uz pomoć šlaga, voća i čokoladnog sirupa. Svaka mi čast. A svoje vafle ću tradicionalno politi javorevim sirupom. I stavit ću maslac. Odlično. A svoje već zdrave vafle ukrasit ću još i zdravim zelenilom. Jedva čekam da probam. Jao, bato, tvoja vafla je izgorela. Neću da jedam. A šta je ovo? Uj, a ova vafla ima ukus trave i tikvica. Mrzim ih. A ovo je nešto lepo. O da, bako, napravila si nerealno ukusne vafle. Pobeđuješ. To, nisam se uzalud toliko trudila. Na kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Okej, bit će urađeno. Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino. Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promućkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka. A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta.
Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači, čokoladicu Twix i naravno slamčicu. Jao, stigao je more da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Okay. Onda ću ih ručno iseckati. Uh-oh. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mleko za kafu ću također umutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravila serviranja. Pogledajte kako je lepo. Probat ću prvo ovu kafu. Bako, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa, jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali previše gorka za mene. No. Ostao je posljednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno. Bako, vreme je da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile testo da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jastivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati marshmallow i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravo u vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svidjeli. A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Daj da ti namestim to. Bako, ne dire rukama. Pažnja svima, devojčica želi da pojede sočan odrezak. Nema problema. Baka će uspeti. Jeste sigurni? I ja ću uspeti. Ovako, uzimamo i pržimo, ništa teško. Kako može da se prži odrezak bez ulja? Treba dobro da premažem grill tiganj. Da, sad ću ja dodati ulje. Andy, nema potrebe tako mnogo ulja da sipaš. I naravno treba da paziš gde ga sipaš. Sada ubacujemo pače mesa u tiganj i pržimo ga. Wow, neverovatno. Jeste zadivljeni? Još kako, ali i ja tako mogu. Naravno, Andy, najvažnije je da ne omašeš tiganj. Neću. Mladiću, gledaj i uči se. Usput, moj odrezak je skoro gotov. Idealno ispečen, sad mogu da ga posolim. Svaka čast. Možeš misliti. Bako, gledaj, i ja ću sada da prevrnem meso kao pravi kuvar. Joj. O ne, pao je na pod. Da, pokupio je dlake i prljavštinu, a također je sav sirov i živ. Pa možda neće primetiti. Ne smiješ da poslužiš takvo jelo. Znam šta da radim. Sipat ću više kečapa, on će sakriti sve nedostatke. Ovako. Miris je prelep. Hvala, Mija.
Moj odrezak je stvarno prelep. Ostaj da dodam rozmarin kao ukras. Jel to zovete ukrasom, bako? Ja znam nešto bolje. Wow, Mija zna tajnu poznatog zlatnog odreska od Nursete Gjokče. To će biti pravi zlatni odrezak kao u najskupljem restoranu. Jesi video to? To je to. Moje jelo može da se služi. Prijatno. Napokon se mogu probati jela. Meso sa kečapom ne izgleda dobro. Fuj, pogledajte na šta liči. A evo ga taj poznati zlatni odrezak. Pitam se hoće li se svidjeti devojčici. Izgleda da je ukusno, ali ništa posebno. Odrezak od bake miriše prelepo. I najviše se svidio devojčici. Prost je i mnogo ukusan. Baka je pobedila. To. Došlo je vreme za desert. I devojčica želi da pojede sladoled. Ja to mogu. Da, baka zna da pravi sladoled. Ništa teško. Dakle, šta je tamo bilo u receptu? Aha, treba da ga isečem na male komadiće. Da ga isečem? Ništa lakše. Ovako. Da, to je baš zanimljivo. Pazite na svoje noževe, mladiću, i ne razbacujte hranu po kuhinji. Joj, zaneo sam se. Izvini, bako. Eto šta se dešava kada posao rade amateri. A ja sam već sve spremila. Ostaje samo da lepo ukrasim svoj sladoled. Dodat ću koru od limuna i listići mente. I najvažnije u dekoraciji dim suvog leda. Tako služe sladoled u najskupljim restoranima. Oh my god! Samo pogledaj ovo. Nevjerovatno. Bravo. Baka je također sve spremila. Ja neću ništa da izmišljam. Samo ću da isečem sladoled i da ga stavim na tanjir. Ukrasit ću sladoled čokoladnim sirupom. Moj sladoled će sigurno biti bolji. Savit ću ga i staviti u činiju. A onda ću to ukrasiti šlagom. Obožavam šlag. A sad ću sve posuti šarenim bombonama Skittles. Onda ide šećerni štapić i nekoliko kolača Oreo. O, bako, hoćeš mi dozvoliti? Naravno. Hvala. I sad ću politi sve čokoladnim sirupom. Jao, koliko šećera. I to je super. Da vidimo koji će se sladoled više svidjeti devojčici. Prvo će da proba sladoled od kuvara. Jao, limonova kora je suviše kisela. Neće više da jede. Sad će da proba bakin sladoled. Nije loše. Napokon može da se proba sladoled od brata. Šlag, šećerna slamčica, Skittles i sladoled. Nevjerovatno ukusna kombinacija. I pobednik je očigledan. Da, znao sam. Bako, daj da te zagrlim. Hajde da igramo, unuče. Mi nastavljamo naš kulinarski izazov. Sljedeće šta hoće devojčica je kroasan. O, bako, pa vi ste iz Francuske. Znate li kako se prave kroasani? Baka zna prodavnicu sa dobrim testom za kroasane. Samo ostaje da ih stavim u rerno i čekati. O, ja tako mogu. Jedan onda drugi i ispeći. Ja sam dobar. Svaka ti čast, unuče. Zaleđeno testo, stvarno? Fuj. Usput, naš kuvar mi je radila u najboljim restoranima Pariza i zna najstariji recept kroasana. Po tom receptu su spremili jelo samom Ljudoviku, kralju Francuske. A zato devojčicu čeka stvarno kraljevski desert. Brat Andy i baka oduševljeno posmatraju kako radi kuvar. Kakav profesionalizam! Ja neću uspjeti tako cool da spremim. Imam ideju. Dodat ću Nutellu. O da, obožavam je. Jesi li čuo nekad za maniri? Joj, vreme je da vadim kroasane. Kako su divne i rumene. Andy, gledaj, kod tebe sve gori. Joj, samo ne to. Brat se tako zaneo Nutellom da su kroasani izgoreli. Kako će sad da posluži tako crne kroasane? Još i sa mirisom paljevine. Ne brini, unuče, uspjećeš drugi put. Kroasani su se ispekli, došlo je vreme da se zauzmem dekoracijom.
pažljiv rez i mogu da zalim domaći skuvani krem. Dodat ću jagode, a odozgo ću ukrasiti jelo šećerom u prahu. To je to. Devojčica može da proba. Izgoreli krosani od brata izgleda užasno. Ne bih trebala da ih proba. Krosani od bake su tako ukusni i slatki. Veoma su se svidjeli našoj devojčici. Wow, nevjerovatno. Jagode, slatki krem i ukusno testo koje je spremljeno po kraljevskom receptu. Bez ikakve sumnje, krosani od šefa zauzimaju prvo mesto. Oho, koliko proizvoda! To je super. Siguran sam da ćete iz tog moći da spremite ukusnu pastu. Dobro, pokušat ću. Odakle da počnem? Vjerovatno prvo treba skuvati špagete. Treba ih staviti u vodu. Ovako, odlično mi ide. Ali zašto špagete ne ulaze u šerpu? Pokušat ću da ih trpam kašikom. Smislila sam bolju ideju. Samo ću prelomiti špagete na pola i to je to. Jao, Jane, teško tebi. Nema veze, sad ću te naučiti. Treba uzeti špagete, pažljivo ih staviti u vruću vodu i sad čekati malo dok omekšaju i uđu u vodu. Bako, ne bi trebalo da vi učite devojčicu. Ovdje ima profesionalac. Spremit ću domaće špagete. Mnogo su ukusnije od kupovnih. Treba će mi brašno, jaja i malo soli. To je to. Testo je gotovo. Hoću da ga obojem u crno, zato ću koristiti mastilo sipe. Potpuno je bezbedno. Potrebno je bukvalno nekoliko kapi. To je to. Pustit ću testo da malo odstoji ispod folije. Nisam sigurna da će stići da napraviš jelo. Bako, sve je pod kontrolom. Vreme je da razvaljam testo. To je najteži deo, ali uspeću. A sad ću uzeti specijalni nož i seći ću testo na trake. Pogledajte kako je mekano. Sigurna sam da će moja pasta biti najlepša. Testo posipam brašnom. To je to, može se kuvati. Stavljam u vodu, mešam i čekam. Bitno je da se špagete ne zalepe. Sad mogu staviti ih na tanjir. A sad ću spremiti preliv. Po mom mišljenju, morski plodovi se najbolje slažu sa špagetama. Zato ću ispržiti male hobotnice i stavit ću ih gore. Izgleda baš čudno. To je vrhunska kuhinja, nemate vi pojma. Dodat ću još sos i to je to. Bobby će biti oduševljen. Mislim da moj unuk više voli kečap. Jane, šta radiš? Pokušavam da izvadim špagete iz šerpe. Ovo uopšte ne liči na špagete. Mislim da je bolje baciti to. Moram hitno smisliti nešto drugo. Znam, uzet ću gotove kineske nudle. Bob ih mnogo voli. Otvorit ću, dodati začine i preliti vrućom vodom. Ovako mi se sviđa da kuvam. Ovo izgleda jadno. A meni se sviđa. Wow, koliko jela. Ne znam odakle da počnem. Jao, fuj, mrzim hobotnice. Odvratne su. Ali špagete sa kečapom mi se baš sviđaju. To mi je omiljeni sos. Sigurno je to baka spremala. Kineske nudle, baš lepo. Jako ih volim. Ne, zašto mi je tako ljuto? Izgleda da je neko preterao sa začinima. Ali to je bilo baš cool. Volim ljuto, tako da su pobedile ljute nudle. Šta moj unuk želi ovaj put? Eto, spremite mi čips. Kako god, dušo. Nemam pojma šta da radim sa tim krompirom. Ne brini, Jane, baka će ti sve objasniti. Prvo treba očistiti krompir, a sad treba ga iseći. Zatim sipam u tiganj što više ulja da bih dobila hrskavu koru. Uključujem tiganj na najjaču i sipam krompir u tiganj. Izgleda jednostavno. Hvala, bako. Pokušat ću da ponovim. Prvo čistim krompir. Čini mi se da radim nešto pogrešno. Čudno, zašto mi je ostalo tako malo pače? Pa, sad sečem krompir. Super. Zatim sipam ulje u tiganj, uključujem šporet i pržim krompir. Ne, Jane, ne radi to. Jao, kako vruće. Opekla sam se.
Trebala si polako da stavljaš krompir u tiganj. Skloni se od šporeta. Kuvanje očigledno nije za tebe. Ma daj, sve će biti u redu, vidjet ćeš. Jane, zbog tebe sam skoro zaboravila na svoje jelo. Opet ću spremiti nešto posebno. Moj čips neće biti napravljen od krompira, već od tortilja. Biće još hrskaviji i ukusniji nego obični čips. Isečenu tortilju bacujem u vruće ulje. Pogledajte kako tvrči. Tako i treba. Gotovo, može se vaditi. To se zove nachos, ako niste znali. Nedostaju samo začine, sad ću ih dodati. Treba lepo servirati jelo. Stavit ću nachos na crni tanjir. Umjesto začina ću uzeti sir. Svi ga vole. Jao, kako ukusno izgleda. Jedva se suzdržavam da ne probam. A kao ukras dodat ću malo povrća. Jao da, skoro sam zaboravila. Treba još sok od limete. To je super kombinacija. Pogledajte kako sam je ravno isekla. Wow, ja bih probala takvo jelo. Moj krompir nažalost ne izgleda tako lepo. Izgleda da ću opet morati da bacim sve. Čekajte, smislila sam nešto. Moram staviti što više začina, onda će se ništa neće vidjeti. Ovako, sipam što više začina. Izgleda već malo bolje. O, to je baš zabavno. Sad mogu to sve staviti na tanjir. Nije loše. Vidim da ste se svi trudili. Prijatno, Bobby. Probaj brže. Pa dobro, prvo ovo jelo. Fuj, koliko začina. Ne sviđa mi se. Ovo jelo izgleda mnogo bolje. Okay. Oho, je li to stvarno nachos? Cool. Jao, je li to sirni sos? Ne volim ga. Jelo u sredini je najlepše. O, hvala dušo. To su kure. Tako je, Jane. Koristit ćete ih za spremanje torte. Super, odmah ću da krenem. Nije ni čudo. Znam da ti i tvoj brat mnogo volite slatko i baka je najbolja u pravljenju torta. Bela kora se savršeno slaže sa kremom od vanile. Kao što vidite, moje jelo već izgleda ukusno. Pola posla je urađeno. A sad ću ukrasiti tortu čokoladicama. Bobby ih obožava. Šta još da dodam? O, znam, ove bombonice. Izgleda savršeno, svaka mi čast. I na kraju dodat ću malo Skittles bombona. To je to, završila sam. Zar to nije čudo? Nije loše za amatera, ali to se sigurno ne može uporediti sa profesionalnom tortom. Moje torte se služi u najboljim francuskim poslastičarnicama. Jeste primetili kako brzo sve radim? Vežbala sam mnogo godina u kuhinji. Sečem tortu na pola ovako, a sad ću dodati malo kreme na vrh. Odlično. Za sad izgleda jednostavno, ali to je tek početak. A verujte mi, bit ćete oduševljeni. Stavljam drugi deo torte na vrh ovako i vadim sredinu. A sad ću to staviti na stranu. Jel vas možda ovo podsjeća na nešto? Uskoro ću dodati boju i sve ćete razumeti. Ljubičasta plava i svetlo plava. Da, to je duga. Kao što vidite, nisam se džabe trudila. Dajte mi još malo vremena i bit ćete šokirani. Emma, opet izmišljaš neke gluposti. Priznajte da vam je krivo što vi to niste smislili. Pogledajte koja lepota. Pa to je divno. Jao, zagledala sam se i potpuno zaboravila na svoju tortu. Moram je brzo završiti. Izgleda malo čudno. Šta da uradim? Znam. Pokušat ću da ostvarim svoju ideju. Ne razumem šta će ti ova stvar na vrhu. To je tajna. Uskoro ćete sami vidjeti. Pa, jel vam se sviđa? Oho, nisam očekivala to. Nadam se da će se Bobby svidjeti. Dušo, spremni smo. Da, vreme je da probaš naše torte. Wow, koliko slatkog. Jao, to je duga. Ukus je božanstven. Super, Emma, bravo. A ova torta ima mnogo čokolade. Također mnogo ukusna, bako super je. Ostala je posljednja torta. Izgleda kao ogroman ledeni breg. Ali ipak je Emma pobedila.